Ne znam što je ovo bilo, u svakom slučaju dobrodošli u specijal za 11.000, malo me ovo sada kabel drka. Dobrodošli u specijal za 11.000 subscribera, došli smo još, koliko se sećam, na početku novembra, sad je već uveliko krenuo decembar, tako da, malo kasnimo. Znam da mi užasno frizura, ne morate ništa da mi govorite, u svakom slučaju imate sreće jer nećete mene gledati danas u ovom specijalu, već mene iz oktobra, jer je ovaj specijal snimljen još 10. oktobra, pre bukvalno 2 meseca. Zašto? Zato što smo gledali anime koji je tada tek izašao, svih 12 epizoda, što nekih, koliko je to zapravo? Ajde izračunam kalkulator. To je 4 sata i 60 minuta. Znači 5 sati, ja? Ne znam. To je bio socijalni eksperiment, da vidimo kako anime utiče na naš prelepi ljudski mozak. Zvao sam 2 anime youtubera koji su pre svega moji prijatelji srpskog Shingamija i Ozua, koji su mi pomogli, to jest bili su tu sa mnom da gledaju, tako da vidjet ćemo kako je to uticalo i na njihov mozak, pa i na moj. Ovo je bilo prilično teško za mene jer ja sam posljednji put binge-ovo anime kad sam gledao Naruto. A Naruto je prvi anime koji sam ja ikada gledao. Tako da prilično davno sam ja binge-ovo neki anime. Nadam se da ćete uživati u ovom specijalu, malo je drugačije od ostalih, ali nadam se da će vam se svidjeti i da ćete da lupite taj like. Molim ste mi se opustili na prethodnim videima, nije bilo toliko puno lajkova. Tako da, molim vas, udarite like. Stvarno bih voleo da dođemo do kraja decembra, to jest ja da dođem, da dođem do 12.000 subscribera. Prvobitni cilj je bio 10.000, to smo rešili. Tako da bilo bi fino da do kraja godine zapravo dođemo do tih 12.000, to je neki final boss ove godine, da bi upravo ti novi ljudi vidjeli ovaj video, ti možeš da ga komentarišeš, da ga on izbaci u recommended, zaprati me na Instagramu, anime stručnjak i ono najbitnije, pare. Ako ti se toliko sviđa moj rad, želiš da me podržiš novčano kao kreatora, imaš opciju da me preko Join dugmeta za samo 100 dinara mesečno podržavaš i dobijaš neke stvari za uzvrat, znači piše sve lepo tu. Uživajte. Da bi ja mogao da sinhronizujemo edit, moramo svi da tapšemo u isto vrijeme. Da jednom zatapšemo u isto vrijeme. Ima ti zezaš, kao crna magija. Nije u isto. Meni se ne čuje. Klap. Naravno gleda se preko Netflix. Hvala Bogu. Ima hrvatski. Neka, mislim da ćemo ostaviti English. Svi zanima me kako li su preveli. Nemoj. Šta, koji kurac? Koji kurac? A zato će biti veliki mantis neki. Da. Bacite ga naprijed. Kako to bulju? Sve u detalju. Kako se prošla sezona, ovo što je završila? Opa. Auuu. Baki. Au. Pokemon Gang. Eno ga majki. Ne podupet. Koji kurac? Evo ga ovaj. Ko je beš ovo? Captain Stridem. Hvala, mislim da sam prošli to. A ko je on? Dobro, prijatelju, ajde. Vičkamo materina. Nek on šedo boksu, odo po nešto preko mesta. Iron Michael. Šta je ovo? Šta se dešava? Zviju ga vazduh. Šta je ovo? Hentai? Pa šta ovo? Ništa nije desilo. Ništa se nije desilo, bukvalno ovo je filler. Ako mi se ugasi kamera tokom klipa, snimam telefonom, ovo će trajati 4 sata, tako da jebi ga. Jebe mu mater! Čak ni kancer ni dojak. CGI bogomoljka. Ovo je jako debilno, ovo je previše za bakija. Što lik se bori s jebenim vazduhom i gubi. Uhodio ga ljudi! Ne, pusti ga! Ubit će ga! Opa! U bradu. Slomim mu vrat. I šta on sad leti? On sad leti. On sad jebeno leti. Kukac. Ćao. You will die. Umri u novinama. Da li je ovo najgluplji Japanac? Baki 17. Toroken. Ja ne znam, ako bi udario nekak s tim polomio bi ovo. Da.
Jo, što nemam osjećaj da je stvarno. Znaš ono kada si bolestan imaš one čudne snove. Kad imaš temperaturu 40 i sanjaš one debilne snove, ovo je to. Aha? Šta sam ja progledao? Čini tu nije? Nije. Ako pita nismo znali da nije tu. Tu si, Johnny. To sam došao. Au, mi smo mislili da si tu. A? Ma dobro. Ipak je Južir. Naravno da je Južir. Sve u redu. Ljuti. Ja, srećan. Ne znaš. Tram. Sad kad ga opet ubio. Da. Mrtav. Nestao je. Baki. A, zato ide u zatvor. Neko su upravo subscribe-o, ne? To je brzo bilo. Malo su ga speedrunovali. Pa to je malo rasistički. Znači, Bakija će nekog da bulli i onda će Baki samo da ga... Da ga ušc. Šta je slučajno? Halo. Pa kad ga vidi kaže Baki. Baki. Iskurčio se baš. Ništa. Prekriveni su. Nešto ne diš? Zašto je bokser u zatvoru? Evo ga najši lik. Biće luda sezona. Da je kicu koliki. Šta? Ne hranu je. Pičku mate. Sad će Zeke tamo. Kakve zeke? Ovo je za tek od Titana. Aha, zik. Ja, bure, šta je? Ono za ravnotežu mu je cepio ili šta? Znam samo da je odvrat. Acab. Polomit ćeš, čim god su ga vezali. Kako će da baciš orkana? Kako će da jede? Nogama? Gdje da? Da, čeo. Veseli. To je rekao da ga nukuj za Da. Kakva će ljači. Tipično za Amere. To što ima tolika rame. Jebeni sekretar ima... To je malo neprijatno. Hurry up! English je. Ušo? No. Djeca srećna. Šta je bre ovo? It's American Song. Zato je otišao u zatvor sigurno, a? Aha. Prije mi zato došao. Kada će fajterke? Ja spavam, brate. Zato meni Snapchat mape baguju. Juđiro potrč. Da. Ne, dekicu! Pička ti materina! To bre, Baki. Ali je napaćen ovaj ćelavi. Kak put fetiš. Smrt je blizu. Ovo sad će biti gadnica. Umalo rasistički. Kristijan Glubović, udaranje traktorskog guma. Da si ovo traktorskog guma. Pa nije, ali o tome je podsjetilo. Evo ladu kockice, evo. Jebo mamu više. Koga boli kurac? Isuse Hriste. Ovo je jezio. Procemil. Creepy. Ova poređenja u Bakiju su nešto naći 100%. Pa ne može, znači da čovjek uzme da jede nešto da bi poredili. Aj, vrati ti. Nema šanse. Pravite si. Ma čito se, ja. Izvode pištolj iz rokaju. Brate, džaba teretana kad lik izvodi nož iz badet. Aj samo se tu uciti, dosta objašnjavanja. Objašnjenje. Hoće ga jebat. Bitch slap. Vidi što ga bije. Ne!
Michael. Paki će morati sve osveti, dobro. Bak će popizdati. Opa, cliffhanger. Oooo. Ovo je malo tužno. Ne, zašto ovo je. Animatori sus. Sad će Baki se stvori u posljednji sekundi. What the f... Da, on je. Dolazi. Kotrlja se. Menacing. Ramus. Ramke. A ovo, brate. Zabo sam turet. Izgleda kao nešto što bi se desilo u Baki. Ja neću komentarisati. Ak je ga upić, mater. A izgleda kopirat, realno. Ovo je fino. To smo čekali. Ovo bi se svidilo Đuri, ovo je bio Beyblade. Ja već se upiš. Sad su isti, brate. Sad su brate. A, živ je. Pa ništa mu nije jevat. Šta? Kurac. Gotovo je. Taj ključ više nikad neće funkcionisati. A u pono vrata. Ja sam crn. On ima ribu. Plavuška iz openinga. Ima ribu. I treba, jedna roditeljska. Jebote, šta se gubi lik? Završio je. Dakle, taj sam i čovjek. Britanci, ovo je udar na Britance. Ne! Dobro, testa. I moramo da gledamo. Znači niko nije tu sad, a? Dobra prilika da kažem, da bi Stru mogu nekad da mi izedituje neki video. Nemoj da te mrzi Stru. Nešam se da vidu. Ne, pivaška pa. Šta je? O kome se radi tu uopšte? Ovo je Baki, ovo ne može bude normalno. Možda je lutka i jebote. Možda je anime life? Nije muško valjda. Moram da ništa se ovdje desilo normalno. Biće, još ne bi. Šta se traži? Šta smiješ ne? Sad ću slikam generalno. Šta je to, koji kurac? To je praz. To je praz. Da praz. Šta piješ? Orhovač. To ni predsjednik se smiješ. On zna nešto, to mi ne znam. On ima praci na stolu. I Orahovač. A ja Jafujice da vidu. On je ozbiljniji. Znaš koliko me zanima da li mi dalje facecam snima? Znaš koliko ne snima već. Snima prvi 5 minute kao da. Ženom na krevetu. Oh my god. Gospodin, koji kurac. Gaćao. Odijelo stoji. I patike. Ne znam ko će pobediti. Pa sad je ovaj u lošoj poziciji. Jer mora da izdržava. Zavibrirao mi telefon, vrlo mogu da se ugasilo snimanje sa sekund. Najlaganiji čovjek, sigurno. Au, brat. Marija. Sad se da objašnjavaju šta je, da. Jebote. Ajde, samo jedna lekcija iz istorije, sad čekaj. I dalje drži. Samo od uva maramo od obojice. I onda kreći spray fight. Ne. Ne, zapravo držite jednu maramu. Au. Vrate mi. Au. Opet radi, ovo se ušiva. Nemo to da radiš, bre. Opet to radi. Zbog on. Brate, Baki, imaš devojku, Baki. Te, nemoj se da su ribara, brate, oborili s jednim udarce. Ajde, bre. Evo ga. Sad opet za njega. Au, cis. Kako izdaje. Ne oči. Evo, brat. Šta će, ustane opet, a? Da. Klasik. Gled tu bulju. Ceo budžet otišao na to. Okej, kamera. Dobio jedan outer glow u Photoshop. Evo je efekat, viš ne znam šta je? Tu i dalje stoji. Nova istorija. Šta? Boš? Šta se dešava? Ćao. Or something. Ovo je umislio, mislim ovo da je je on mrtav, zamir, brate, da, to sam ja pomislio. On je vrta, brate. Stipijan!
Zakucali ga. Oj. Ujebate, ovaj nestaje. Parkour. Metkovi ne rade ovdje, vrat. Još samo sat vremena. Onda se mučiš? Isus, kakav doktor. Koliko trola lik. Baki se baš prokošio nešto. Vrat. Šta je sa ovom sezonom i pišanjem po drugim? Koji kurac? Baki onako ovo je sad 5 puta interesantnije. Da. Nemoj. Brate, ova slika, vrate. Ovo je PNG. Šta je u Food Wars? Ne, pohrani. Koliko Baki ima godina sada? 18. Da si pratio, znao bi, čak i rekao. Vid kakva je bila, vid kakva je bila. Jesi se ovdje tući, ja? A, brate, a stvarno ovdje tu sranje. Gdje si ti ima? Vidite gaći. Ne, Richard Cox. Ovdje. Ne, Bekara. Sad ima mest. Okej, ko si ti? Bobe Kakerti. Bobe. Ovo nije fight, to je samo iživljavanje nad Baki. Ne, sad će Baki da mu Bobe. Ovo je guilty pleasure Baki. Voli da ga tu. Ćemo mu poslati... What the fuck? A? Već sam mislio da mu oko ispada, već sam se uplašio da se... Ujebate. Čuveni. Kishimoto. Kamera, sve snimila. A nije mu ni prišao. Ček šta? Kad ga on udario? Aha, zbunio sam se. Šta su pisali? Šta? Šta je ovo bilo ovdje? Ne sam se da pratio. Ovo je bila najgora tranzicija koju sam u životu vidio. Ovo ne bi na YouTube video sada. Posljednji epizod Armadillo. Ubio bi ove ljude koji pripričavaju ubojstva. Policajca? Ma i onog Johna u prvoj večeri, ali i onog drugog i trećeg. On ima 60 kila. On ima isto kila ko ja. Važi. Šta koji kurac? Pojeo ga. Pojeo ga je. Nemoj. Prestanite. Pakman. Jeboti Pakman, mater, ajde. Prošlo mu nosim. Joseph Joestar. Šta je ovo? Ovo je epic bilo. Pobeđuje. Šta se dešava s animacijom? Amerika. Nestala. Ustala je. Ovo je namoguće. Ali ovo je Donnie Pickle? Pickle? Čuo sam za njega. Ovo je Pillarman. U sred borbe s dinosaurusom na seriji. Pa ne znam, možda nismo trebali sve odjednom da pogledamo. Ja sam se malo smorio. Još samo sat vremena.